Za kraj ćemo čuti orkestar Braće Mitrović, ali ja moram da se zahvalim i onima koji su i tebe tako sunce moje opremili. Hvala i ja im se zahvaljujem i veliko za moju dragu Tijanu Baletić i doktorku Kristinu Davidović. A boga mi hvala i onima koji su tebe opremili. Pa ja se trudim da držim onaj njihov moto, muška odela formale Beograd, muška odela za prave muškarce. Jeste, mi smo pre dve nedelje se podsjetili poslednjeg bombardovanja našeg glavnog grada, mislim na Beograd. A nekako, da, budući da je 6. april, da se to više nikada ne ponovi, pa u skladu sa tim, Braća Dmitrović za kraj. Mi se vidimo sledećeg ponedeljka. Prijatno!